Vi ste gledali sve napolje šta se dešavalo i samo mi recite šta ste vi vidjeli. Ja moram da kažem da se Milane ja nisam bavila tuđim pričama, jer sam ja jedino što sam gledala vezano za Zadrugu jeste što su mi slali fanovi kada sam se ja pominjala, tako da ja tuđe priče zaista nisam videla. Hvala ti. Mirko? Ja sam danas imao priliku da prvi put porazgovaram sa Janjišom kada sam ušao. Da, evo reci meni Mirko, šta si ti video? Postoji klip kada ste vas dvoje igrali igricu, pomozi mi opet, Prcko, Žakline, i kada se zadatak produžio na 48 sati. Da li ste video nešto ispod Jordana da je bilo? Ne, ja nisam dizao Jordan. Evo ti meni reći šta si sve ti vidio. Ja vidim, pa ja ti kažem, znači ja sam u tom trenutku video da se između vas dvoje nešto dešava, bacio sam svoju jaknu i otišao kod Čopiške na krevet. Ja to naravno nisam pominjao, zato pogotovo što se ovdje ništa nije puštalo. Napolju postoji taj klip i to je ono što sam ti ja i rekao. Evo da je sve tako. Šta si ti još vidio? Postoji klip napolju gdje se vas dvoje ljubite u garderoberu. To što si negirao, ja koliko sam čuo... U garderoberu se ljubimo. One slike sa torte. Ulazi vrata garderobera. Nismo se ljubili, okej. Slike sa torte su odatle. Znači, ja kad sam ušao sutra uveče... Šta još postoji? Postoji klip gdje joj obećavaš da ćeš se razvesti i da ćeš se oženiti. To sam ti isto danas rekao. Da, i ti si meni danas čak rekao, priznao si mi rekao, jesi gledao naš razgovor danas ispod trena, Milana, izvini. Okej, Mirko, ja kažem, evo, postoji klip gdje sam ja rekao, razvešću se. Evo, ja molim sve ljude, neka taj klip, ako taj klip postoji gdje sam ja rekao da ću se razvesti, evo, ja sad kažem, ali da... Baš onako pravo ja govorim razvešću se. E pa vidi. E pa nemojte mi sad to. Pa ja tebi govorim Janjuše danas ispod trema da je ovo mnogo ozbiljna. Za sva moja sprnja napolju izgleda ozbiljno. Da mi narod... A ti to sve ovdje predstavljaš kao sprnje. Govori ti da 9 meseci napolju, da ti 9 meseci ovdje nisi dao konkretan odgovor na jedno pitanje. Konkretno ima pravo, Mirko, da ne dam odgovor, konkretno. Pa onda okej, ali onda budi spreman ovakva pitanja i ovakva reakcija. Vidi, da li se sprdam, postoji, gdje se sprdam, postoji, gdje se ne sprdam. To sam rekao. Pa to je moje. Da li onda je s Ivano Šopić u hotelu ono bilo sprdnje? Milane, postoji, opet ću ponoviti, postoji gdje se sprdam, gdje se ne sprdam. A, pa dobro, znači nije sve sprdnje. Nemoj mi govoriti nešto sad da mi neko nabeće, ja sam rekao nekome, ja njegu pričam da se razvesti, ja ću nju oženiti, da li će se ona udati za mene, da li ovo, da li ono. To je moja greška, moja sprdnja, ja to prihvatam. Ali opet ja govorim, da li je to istina ili nije, to znam ja. To bi bila sprdnja da niste imali to što ste imali. Znate da li je istina ili nije, dosta znate, dosta ljudi misli da je ozbiljnost, imaju pravo da misle, oni nas posmatraju, gledaju, ali jebi ga, ja znam tačno da li je istina ili nije istina. A bila bi sprdnja da nije ona ovo, da nije bilo nešto među vama. Da nisi ustajao mjesecima i govorio da ona je najbolja za tebe, skako za nju, kaže da se nisu desili naro. Ja sam govorio je volim te non stop. Ja sam nju zavolio prvo kao čoveka, najviše od svih. Ali govorio si je volim te non stop. Non stop mogu da govorim svakome volim te. Pa nisi nikad nikom osim Maji. Nikome, okej, Milane, nisam. Muška, ajde, koje si devojci rekao volim te ovdje? Okej, ne javlja se. Dobro, ne računam Šopić. Nema, ne javlja se više ni jedna da nikome... Nikada ne javlja se ni jedna da sam govorio volim te. Čekaj sekund. Ok, nije isto. Đedović, ok, nije isto. Te, ljudi, vi mene možete napadati. Ja svoje... Ma vi možete, možda pričaš o meni ko hoće. Ja svoje greške znam. Ja ću sa svojim greškama da se nosim. Ali koliko... Kad su bila pitanja novinara... Priznao je da se ljubili dva puta. Ma rekao si da si imao te neke greške, da se ljubili dva puta. Naravno, ja sam govorio i ranije i prije toga sam rekao da su bile greške. Ja sam rekao svoje greške. Rekao je da su se poljubili dva puta. Samo, evo, on neka kaže, sad ću ja da pričam. Janjuše, bila bi to sprdnja za razvod da nisi ništa imao s njom. Tiše, Gavro, ti, Mirko, ajde čujemo se. Sve što ljudi vide mogu da mi sude. Samo, nemojte da mi upadate u reč, ja tebi nisam upadala sada, hoću ja da kažem šta je. Devojka i dalje ide non stop sa mnom kao što... Pa ti komuniciraš sa mnom preko stola, na ostav ti dobacuš. Ja sa tobom sprdam. Ti si se sa sobom kao što nikada neće komunicirati više u životu. Sa svojim bravom. Za vreme emisija, šest meseci imali vašu priču. Samo ste vi praćeni. Znači, vas dvoje. Okej, ja prihvatam sve što... Vaša priča, znači, ostali 99% su za sebe. Sve što ima, ja prihvatam da vidimo šta je tačno, šta je netačno. Ali kažem ti, znači, mi smo samo bili okupirani jedno drugim, niko više nije dolazio u tu obzir. I kako ti možeš to da tumačiš? Šta nisam čuo, Milane? Okupirani ste bili samo ti sa njom i ona s tobom. Okej, okej, nisam. A moram da se pere, bre, sad izlazi za mjesec dana, treba priča ženi šta je radio, zbog čega priča da će se razvede, da će da voli on mučenik, ne zna više gde udara. Devojko, ti si, ja se nisam, vidi, mene boli kurac, druže. Ti si, to sve priča. Ti si devojka koja sutra treba da se uda. Ja ću da se uda.
Ja ću ja i Ivana imala greške. Evo je Luna je naša momka i voli. Ja se neću razvesti, legendo. Pa ne, pa imala je ona oženjena. Najviše na svijetu. Pa koga voliš ti, Laš, ti si pričao da me ne voliš. Ja tebe ne volim kao osobu. I može da ima još 10 ako hoće, 50. Ja svoju ženu volim najviše na svijetu. Ja ovdje u Jakovo. Pa dokazao si koliko poštoš. Nisam mislio loše. Mogu da lažem, mogu da manipulišem. On je rekao kako će ona sutra kao da rađe Jakovo. Samo me ostavi na miru. Sa tobom nikada neću biti. Ja sam mislio da si dobar čovjek, ti si igrač. Ozbiljan po koji hoće da postane popularan, koji radi sve ovo. Ti foliraš svaku plać. Ja s tobom neću se svađati zato što mene interesuješ. Ne sada, ne nego nikada. Ali pojenta što ja tebe interesujem, ti plačeš za mnom. Ja ne plačem za tobom, druže. Ali ne, ja svoju ženu volim najviše na svijetu. Ja ovdje mogu da radim. Vi ste došli ovdje da radite šta god mislite da treba da radite. Ja mogu da radim šta hoću u realityu. Sve što izađe, ja ću snositi posljedice. Sve što izađe, ja ću snositi posljedice. Svaki snima kada se ljubim sa tobom, snosit ću posljedice. Pa neka izađe. A ti možeš da pričati. Ne možeš ti, legendo, meni da kaži da ja sedem. Devojko, sa tobom nikada neću biti u životu. Ali ti me, ja tebe boli zato što ja se s tobom... Ispričana priča. Hvala Bogu. Nisam se... Ja mogu da se... Ja mogu... Zavozali se da... Ja priznam. Ja ću da priznam sve. Nepoštovanje. Da, zavozali... Kažeš da je voliš, ali je nepoštovanje, brate. Da, volim je kao čoveka sam je zavolio, ali me je povijedila djevojka koja je... Ženi koju voliš. Obožavao me. To je nepoštovanje. Šta mi se zove se? On je tužan. Molite, koja je sada nepoštovanje prema njoj? Osamice u pubu, u ekonomskom, jer ne može bez mene. To je istina. Koja gleda. Vodite ga na poligraf, pa sve, pa da vidimo da li će da bude negativan ili pozitivan. Da ne znam da li gleda. Kad sam već ušao u realitet. Ona je spremna, znači da vidi sve. Ona je, e pa šta, da vi, eto, neka vidi šta vidi. Da li je to? Naravno da ne prija. Njoj ne prija, kao prvo, moja žena ne prija upravo. Moja žena ne prija ulazak u realitet. Da, prvo je to. Prvo znači da je sve... Ajde, da je samo malo. Ja nisam u stvari za realitet, nema potrebe. Ja ne verujem, ja ne verujem da je neko rekao, idi radi šta hoće. Ja ne mogu da kažem šta imam da kažem. Ova priča se desila u zadruzi 1 i pre nego što je Ludo Kluce... Dve priče. Priča između oženjenog muškarca i slobodne devojke. Jeste vi normalni, bre, pa ja ne slavam s djevojkom. Dozvoli mi da kažem ono što imam da kažem. Nemojte non stop da pričate u glas. Jer na taj način ne dobijate nikakav poen. Vi ste bili na Ludinoj strani do momenta dok nije priznala da je zaista zaljubljena u tog čoveka. Na kraju kada je priznala, odjednom se cela kuća okreće, ulazi žena u... Ulazi žena u realiti, a zašto što je ona zaljubila u oženjenog? Luna, zato što je dobila priču od tog čoveka ispred na klupici da će da se razvede. A ja sam rekao da će da se... Pa i postoji klip, ona se zaljubila... Druže, pusti mi svima da vidim gdje sam to rekao. Pa neće da ti puste. Ma ne zanima. Mirko, aj budi iskren, da li se on zaljubio, po tvojom mišljenju? Ja mislim da jeste. I mislim da je uplašen u stvari. Ne, kad kažem da se zaljubio, mislim da je zapravo uplašen. Pa jesi, sad ti me voliš. Reakcije svoje, jer ovo što mi desilo i znači mi dvoje desilo. Zaljubljenost je prošlo, sad je ljubav. Sad me voli. Da, upravo si zaljubljen. Ema, volim te najviše na svetu. Jedva čekam da te vidim. Sve moje greške što si vidjela, jebi ga, tako se desilo se, potrefilo se. Najviše te volim na svijetu, zapamti to. Ti si boginja. Ne zanima me niko, jedva čekam da vas vidim. Izdrži, pogriješio jesam u situacijama nekim, ali sve što vidiš, sudi mi kako ti misliš da treba. Voli vas najviše na svijetu i ne želim više da treba. Kada bivši sutera... Mogu da radim, vi ovdje nemate po 12 godina, svi odgovarate, ja odgovaram za sebe, ja ne branim nikog drugog, ne krivim nikog drugog, samo sebe. Tako da... Jedva čekamo da se... Ma nisam ja rekao da ništa nije bilo. Ničo, ne mogu govoriti da ja sam rekao da ništa nije bilo. Evo, to sam sad vidio u klipu, to je Marko Sođedović rekao da postoji krivica i na drugoj strani. Ista stvar se dešavala i između Lune i Slobe. Svi su samo jednu stranu sudili. Ja ne znam kako vi možete mene porediti sa tim situacijama. Mirko, sviđa mi se još nešto što si rekao. Rekao si da...
si tri mjeseca bio napolju, da? Da, tri. Da si ponekad sumnjao u to što ja pričam i kolege. Da, kunem se, Milane. Da ne postoji stvar koju ja smem ovdje da iznesem da vi niste rekli. To znam ja iz iskustva. Milane, da li ja to tako vidim? Nikada se ne bi... Da vi odgovorite, to nije to. Milane, znaš koja je mene situacija fascinirala? Ali doslovno fascinirala. Kad se desi emisija Pretres sa Milanom Miloševićem i kad ti izgovoriš nešto i kad malte ne u isto vremenu ide klip... Da se vidi da lazi reči. Ostao bez teksta. Ja sam rekao čak i Zorici kad je ušla, kad sam ušao sada, Mirko, mislio sam kad je ona ušla u zadrugu. Ti si meni jako jasan. Ti si meni jako jasan. Kad sam ušao u zadrugu, tako da nema potrebe, sada ne možeš manipulisati. Da, ono što je žena rekla 22. decembra i te kako je miru. Ali ostavi me na miru. Trpio sam te 4 mjeseca, ostavi me na miru, bre čovjek. A ja tebe ne volim kao Boga, a sada te ne volim kao Boga. Ostavi me na miru, ženo. Pa ostavi me na miru. Možda me ostaviš na miru. Hoću da kažem sada šta imam. Molim vas, nemojte mi upadati u reč, ja sam čutala. Evo ovako, što se tiče Đedovića, moram da kažem jednu stvar. Ja kada sam odlučila da iznesem celu priču istinu između mene i Janjuša, niti sam ja pričala sa Đedovićem, niti je mene neko izmanipulisao. Ja sam, zbog svih stvari koje su se između nas desile, njegovih obećanja, a zatim kontradiktornih postupaka, poludela i pukla... Pa ne treba, već si dovoljno izgubio honorara zbog mene. Budi sreća što na kapiju nisi Zagrebo, jer sam izlazila da te spašavam. Samo jedna takva osoba može da kaže izgubio si zbog mene dovoljno honorara. Pa ne, ja ti kažem, pošto ti meni kažeš, mogu ti kažeš da ćeš mi daš 50.000. Ja ti kažem. To govori o drugima, ne govori o meni. Ne, ne, ne. Najbolji čovjek. Milane, kada sam govorio, tada je bila prema meni top. Pa lagao si me. Osoba je, ja tebe, kao prvo, nemoj da mi pričate, lagao si me. Obećavao si. Znači, neko veruje sad ona da je ona stvarno pomisla kada sam... Ja volim da želim da čujem klip. Ja želim da vidim klip gdje ja kažem... Kako ti ne sveta da se ona zaljubila da uši u tebe? Pa Milane, pa šta da radim ja, Milane? Pa kao verovala ti je znači. Okej, ajdemo, zaljubila se i što je ovo sve ovako? Znači da ti je verovala to što ti pričaš. Ona je pravila u glavi iluzije. Ste vi bili nekad zaljubili? Znači, okej, ja sam kriv. Njemu se svidjela ako se ljubio s njom. Naravno. Ali on nije, on sad kaže, nije bio ozbiljan. U tim izjavama. Jako mi se svidjela, zaljubljen sam u nju. I šta treba sad da ja kažem? Pa to je zaljubljenost je prošla i sviđa ti mene voliš, bre, budalo jedna. Ne smeš na poligraf da dokažeš istinu. Vidi, mene se, ja ne znam kako vas nije sramota. Nadjačavaš se. Ja kažem, ne može mene niko da izmanipuliše. Da, rekao mi, ja će me oženiti. Samo da kažem, evo, ne trpi. Kada govorim o stvari, kako stoje. Majo, ja jedno čekam, mi izađemo napolje, ja te oženim. Ok, to džabe, više me ne zanimaš. Moram samo da kažem da... Ok, Đedović, kada kaže, ja bih navlačio da pričam, ne. Ja pričam zato što ja hoću da kažem kako stvari stoji, da budem čista pred sobom, a onda pred svim ljudima. Tako da, ne može mene samo da kažem, zato što sam pogrešila, zato što sam imala emociju, jer sam budala. To je to. Tako da, ne umanjava to moju krivicu, a to što me Ana i David komentarišu, to mene ne zanima, to uopšte ne bi pridavala značaju. Maja će ići na poligraf, svakako, pošto Janjuš ne sme, mišljenje gledalaca da je Janjuš više odlepio za Majom nego Maja za njim. To zna Mirko. To je logično da ja kao oženjen čovjek se nameće meni da li sam ja više odlepio ili nisam. Pa ti kao oženjen čovjek ne treba da radiš te stvari i da manipulišeš devojčicom od 24 godine. Da li sam ja zaljubljen ili nisam. Možete da pričate koliko god hoćete, da me svi napadaju da li sam zaljubljen ili nisam, ali moje emocije su samo prema jednoj osobi i to će ostati do kraja života. Nikada... Ili... Kako da ne, Maja? Pa neko ode na poligraf da vidimo da li sam. Mogu da ode na poligraf pa da me pitate prema kome su moje emocije i koga ja volim najviše na svijetu i koga ću voljeti. Tako da završavam svaku temu. Devojko, ti možeš do kraja realitija svaki dan da me napadaš. Za to sam ja kriv, nisi ti. Ne možeš da si čupaš zato što lažeš. Ja kažem, da, devojko, ne umanjava moju krivicu, ja sam kriva, da je to katastrofa. To tebe to boli, ali ja sam rekla kako stvari stoji, šta sad? Šta sad? Ne mogu da vratim vreme. Kriva sam i opet kažem, apsolutno nikakvo Rajsko ostrvo, nikakav omiljeni da mi bude. Meni je krivo što sam sebi dozvolila da uđem u priču sa njim, jer nisam videla na vreme da je ovako igav i loš čovjek. Evo iskreno. Stvarno pomisle da bi ja otišao na Rajsko ostrvo, ljudi. Pa on je to predložio, on bi prvi otišao, Milane, nego ne može da istrpi pritisak i osudu naroda. To je činjenično stanje i to je to.
Znači, nismo mi budali ljudi koji gledaju. Ja kažem, ja sam ispadala smešno isto kao i on, kada sam ovako lagala. Ne, kada je Marko rekao da me nauči da što više kažem. Ja ti kažem, ko prijatelj, ispadaš smješno. Dobro, svi, mene bolivo, ne može mene niko da navuči, jedno sam cijela ja bi ranije rekla. Ja pričam celu istinu zbog sebe, da bih pred sobom bila čista i pred ljudima koji ovo gledaju i koji znaju kako stvari su. Devojke, do kraja realitija se na mene će da se nauče, da pričam samo Ana prva nema kredibilitet da me komentariše jer je ona radila iste stvari u prvoj sezoni, samo što je lažljivica, samo što je lažljivica, pa ne može da ustane da prizna. Ti nisi ništa radila, nema, odmah da ti kažem. Nema, dobro, šta će? Tako da, zato naravno i komentariše mene, ne komentariše mene, i to bi bilo to. Devojka je ozbiljan igrač realitija, yes, ali u negativnom smislu. To se nam dokazali prošle godine. Svađa druge, drugima govori svašta. Ustaću samo da vidiš koliko sam lepa. Izbogna. Ali to je top za realitija, ja sam slavio. Ali do juče si govorio da je najbolji čovjek. Ali ja se ne vređam, Majo. Ali sad navodiš prema drugima sve što radi. Pa ja sam rekla si narkomanka, pa šta sada? Namjerno ne bili došli u centar pažnje. Krivonosa, narkomanka si. A misliš o sebe? Ja ne znam što se ona ljudi. Kad se mi reka da je narkomanka. Ti si da juče palio Maju. Ako ja sad kažem da sam ja govorio, to je tako. Dobre. Da, hvalio Dobre. Sam. Hvalio ko sad to misli? Ali posle svega... On njegu se u očima vidi pogleda bilo. Narkić! On i sad to misli. Lijepo je u šoku što sam sve to iznela. On ne može da shvati da sam se ja usudila da kažem celu priču. Izvini, šta ja mislim i dalje nisam čuo. U šoku si. Ne, ne, sad je voliš. Voliš. Da. Izađi, pa da, pa nego šta nego misliš, što mi dobacuje preko stola da me voli, zato što se sprdam s tobom, legendo, ne sprdaš se ti, kada me provociraš, ja ti kažem, volim. Pa ko te provocira, bre, sedim ovde, on ulazi malo prije ovako. Milane, on ne skida pogled sa mene. I da on klipu sad kad je bio pušten vezano za Anu, kad je krenuo da je zagrao meni malo preko stola do bocove, znaš ti šta je tad bilo? A tad sam ja ovde stajala, nešto smo se svađali i onda je on došao na mene i sa Ani kao da je zagrli gledao u mene ovde tako. A znaš koliko mene to zanima, sad može da radi šta god hoće. Pitaj za drugari, ti tako misle isto. Verujem. I za drugari i narod tako misle. Ma neće naravno da mu kaže. I oni ga šaltaju, kapiraš. Izvini, Mićo, pusti me, ti priča. Neka misle si. Svi ovo reality, mogu da misle, mogu, nema veze, svi misle za svoj, ja nisam zaljubljen, okej, evo zaljubljen sam u nju, ne mogu da se pravdam, bre. Ne znam kome da... Nisi više zaljubljen, sad je ljubav i sad me voliš. Zaljubljenost je prošla. Simpatično je, Bogo, zato i... Evo, ne misli Zorica, rekla je. Nema veze, kogod da misli... Da ne mislite svi što sam rekao, ne. Još 39 dana idem... Ja sam rekao što... Prvo noć ima da me zove kada budem izašla, ali bit će... Telekom Srbija, besplatno obaveštenje. Ne, ja sam nešto stisak. Baš. Nebe, nego na Miću. Koga će zove prvu noć? Mene! Jao, jebo. Ti samo sanjaš i maštaš o tome. Bože, nisam ja za ovo, majke. Pozvani korisnik, trenutno nije dostupan. Nisam. Stvoren jesam. Molim, pokušajte kasnije. Hvala, ting! Toliko. Devojko, nećete zvati pojem. Najbolje da se ulože onih je par ovde i da bude top za vas. Pa ja nisam rekao, ja pristajem, druga. Najbolje je da bude top za zadrugare i da dobiješ honorare. Izvini, molim, da jedeš da kažeš. Zabajaš, ti meni govoriš za to, da jel tebe sramotaš to što kažeš sad? Zašto, šta? Kao najbolje se ulože velike pare i da bude sve kao da sjedim. Ali ti meni to za mene kažeš. Kaži za sve, jer ti kažeš, jel ovo top za djelci kraj. Rođen da li rekao ponovo da je voliš. Milane. Zapamti to. Ti njoj podgrevaš priču, razumeš? Evo, Milane, neću više provociti. Pa neš više sad kad ona je sad... Ali ona mene provocira sve vreme, Milane. Što si je večeras rekao to, znaš i šta je? Zato što me provocira, o to mi govori kao... Milane, okunem ti se, jednu reč mu nisam rekla. Sedela sam ovde, ti si me pitao da ustane da prokomentaraš šta sam rekao, ne zanima me, tako bilo. Devojka prolazi pored mene i govori mi, ostavi me u Maju, prolazi i provocira me. Ne, nego me Edo pitao, pa gde si Majo, zašto lažiš kada je bila pesma, ja sam rekla u Maju. Što si laga, ja sam rekao u Maju. Kada je bila pesma od početka pa do kraja, lagala me jedna Maja. U stvari? Nek svi čuju, nek svi znaju, ostavi me baš u Maju. I ja prolazim, sedi Edo sa Janjušem, kaže Edo, o, gde si Majo, što si lagala i sve se, ja sam rekao u Maju. I on misli da je njega provocira. Ma ja sam iskreno to rekao. Iskreno, nisam koga ja da ljubomorišem, bre, ona utripovala u glavi da ja njoj ljubomorišem. Da! Ti si ljubomorisao, gurao me za Marka, sto puta Mitkovića, tako je, za Karića. Sve, sve. Zedu si ovde Luna videla pozeleno, promenio boju Mateja, da ne priča. Januše, možete sada praviti sprdnju koliko god hoćete. Brate, kaži, zavite, molim te. Toliko meseci ste, niste se razdvajali, vas dvoje. I šta sad? Ja ne prijem sprdnju. Čekaj, molim te.
Znači, niste se razdvajali, niko nije mogao da vam priđe. Dobro. Birali se društvo. Dobro. Na Maju nisi dao senka da padne. Dobro. Sedela je ovde, premestila se kod tebe. On me zvao tamo. Buljili ste jedno u drugo kod tele u šarena vrata. Ona onde ti onde. Orozović ko pao s Marsa, Poštarčić, šta vam je prenosio? Zorice, ne znam. Tvoja priča mi napravili ste Zorice, svoj kutak. Mi. Stani, molim te. Ma zabranio je da pije. Ti si njoj zabranio da pije. Napravili ste svoj kutak o ekonomskom borištu. Čekaj, bre, se postina, bre. Pa ti Kosti nije odgovarao. Pitali vas ljudi, pitali vas novinari, pitao vas Bog, Otac. Za sve ono, puste klip, puste klip da se vas dvoje, gde ti stoji ruka ovde, prijatelju na putu. Ajma, ima veze, ima veze. To nisi sve on sebi da dozvoliš. Prema tome, čekaj, pa ćeš izvini. Dobro, izvini, evo kažem, što si toliko dozvolio da ti se približi devojka, takve stvari radiš s njom. Sve ovo što ona priča. Evo, ona sad govori, ovako mi maše glavom, sve, kao provocira me, kao Bože. Sve ovo ona što devojko, priča, što je priznala. Sa tobom, ja ne znam šta ti nije jasno, duže, pa ne mogu biti niti bitka. Sada, sve ono što je ona pričala, ti si rekao ima 20% istine. Dovoljno, za tebe kao oženjeno. Ne, ja pričam s tobom normalno. A nema veze, normalno, možemo pričamo na kafi. Oboje ste krivi, a tebe ne osuđujem, prijatelju. Ne, samo sam ja kriv, samo sam ja kriv. Pa kriv si što si dopustio. Samo što sam dopustio. A ona, a ti Majo, ona nema 20 godina, neka se bore sa tim što se zaljube. Pa sad je poverovala, ja je naštrebala lajke. Divne stvari, napolju su. Ja sam joj drugi dečko. Kako si to glupa? Zato što on meni njegovim ponašanjem to dokazivao. Izvini, Zorice, ja sam aj drugi. Ja se sedam kada je bio usnes prijatelju. Napolju je imala jednom momka koji je patila zadnjih 5 godina. Naišao ja, manipulator, uništio je život. Vide, ne mogu da se nadvikujem s tobom. Uništio je život, Zorice, draga, Zorice. Za uskrs. Bože, sedite dole, prijatelju, napravili apartman, odnosno separe. Ko? Vi ste nedokučivi bili, pa baš tvoje, šta je bre? On laže dobro, ali su me lagali mnogo bolje, tako da. Vas tvoje. Pa ti što su te lagali mnogo bolje, ići ćeš kod njih. Bio je klip isto, ne znam šta se je bio ispod prekrivača. Još 39 dana, Zorici, i gledam svoju porodicu, ne zanima me. Ja sam ti rekla, vrati se, nemoj da bude. Nek se produži, ali isto će biti. Janjuše. Izvini, Zorice, ali... Janjuše. Narode, samo volim jednu ženu i to je to. Ne postoji niko. Draga Zorice, ja sam bio sa 560 žena. Evo, Janjuše. Čekajte, ljudi malo tiše dole. 560 žena, ne. Ko priča ovoliko? Uopšte u životu. Zaljubio sam se dva puta. A ja sam to verujem. Dva puta. Ja ti to verujem. Ajde da čujemo dvoje ljudi koje pričaju. I drugi put kada se oženio. Drugi put. A prvi put? Prvi put kad mi je, djevojka mi je ta poginula, nebitno. Prvi put i drugi put sam se zaljubio u životu. Dobro, ja to tebi verujem. I ti hoćeš da kažeš da sve ovo što si radio s Majom je sprdnja bila. Od početka pa do kraja do maja. Od početka pa do kraja lagala me jedna Maja. Od decembra pa do maja. Sve bila sprdnja. Sve sprdnja. Vidi, šta je sprdnja. Vidi, pa ja pričam sa njom da bi se držali za ruke, da je malo nešto drugo, ono me napadnu kao ti. Pa ti si mene 100 puta držao ovako za ruku. Ne to, ne pitam te za ruku. Izvini, Edo, ovako me 100 puta držao za ruku ispod jorgana. Pitam te gena, ozbiljnije. Jer bio li govori na Edo ili na Karić? Nije lijepo, izgleda da nije. Pa prije, okej, nije. Ali me neće niko praviti budalom za neke druge stvari. Pa to u redu. Za druge stvari me neće praviti budalom. Postoje stvari gdje ja ćutim. Da. Ne komentariše, onda mi kaže ti lažeš. Ne lažem, nego ćutim samo. A postoje stvari gdje... A šta ćemo sad ako na poligrafu sve pokaže da je Maja? Ako ja njoj sad kažem, ja njoj kažem, hoćete sudar za mene? Ona kaže, da, istina, imaćeš se za mene. Šta na poligrafu? Čekaj, ti si poligraf sa, pitaj ti mene nešto. Kakav ja poligraf? Evo, ti si tipen i postavljaš pitanje. Ne bi ja da budem Tesla na struju da me bodete. Mani, zajebite to. Što ne onda? Samo ti kažem, šta će ako sve poligraf potvrdi što je Maja rekla? Zorice, Maja je rekla jednoj osobi u zadruzi da sva sreća, pa Janjuš ima veći polni organ od Marka. Da je ozbiljan domaćin. Da je ozbiljan domaćin. Ko ozbiljan domaćin? Ne, nisam. Marko, šta je rekao? Nisam, ne, on je mene pitao. Ne, ja sam pričao s Majom. On je mene pitao na jeste rekla. Jesi rekla. Milane, ne. Ne, ovo je bolest. To je normalno. Najbolje da imaš kola. Milane, to je logično, veći je čovek. Nema ni to veze. A nema veze. Ne, rekla je da si, da kada je za razliku od Marka Miljkovića ima šta sobi. Ne, mene je Đedović stalo pitao, to ja sam rekao,
Neću da komentarišem, neću da komentarišem. On je rekao, samo mi reci, jel bolja situacija? Ovo je bolesno, narod je bolesno. Ja sam rekao, jeste, nisam komentarišem. Bolja je, znači, situacija kod Janeša, neko kod Marka. Ja to nisam htjela da komentarišem. Zato što je pre toga pričala da si jeste. Pa onda kada to znaš, ko te nije držala za penis? Pa dobro, pa to je to. Pa to je to. Odakle? Možda me držala. Nikad nisam komentarisala. Možda on je mene pitao... Da li on imao nekad erekciju i kad niste zajedno pod jorganom? Ja ne želim to da komentarišem. To mi je bilo ne... Bože sačuvaj, druže. Ovo je Bože sačuvaj. Si veći domaćin. Ne. Neka sam, hvala Bogu, evo ponosim se. Ne, ne, Milane, ne ono... Ponosim se. Molite samo da kažem, znači, ne može da mi tako, se nameće ta priča. Mene je Đedović 100 puta pitao... Da, zato što, evo sad ću on za cijelu. Opusti mi da kažem, okej, reći kad ja završim. Đedović je pitao Maju. Znači, ovako, on je... Zato što... Đedović. Mene je Đedović. On kaže da si ga držala, da nisi drkala. Kaže, evo sad kaže... Milane, samo da kažem jednu stvar. Jesi li lisi, reci, jebote. Neću da se vraćam. Pa kaže! Jeste rekla, zato što je pričala. Ne, on kaže da je držala, da nije ona nisala. Samo da kažem jednu stvar. Znači, ni u jednom trenutku ja... Tiše, sa drugari pričam ozbiljno. Ni u jednom trenutku ja to nisam komentarisala. Mene je Đedović 100 puta pitao... Na kontu... Kako 100 puta? Samo da kažem, na kontu priče kad smo se Miljković i ja svađali prošle godine na kontu toga, neću se vraćam na to. Bože, on je 100 puta rekao kao kad god prođe Marko, ja ću da umrem. Pa zato što mi je pričala situacija. Evo sad ću ja odatoša da izgleda. Na početku i to je to. I samo da kažem jednu stvar. I onda je pitao za Janjiša, ja rekao neću da komentarišem. On je pitao je bolja situacija. Pa normalno treba, druže, sve što ću kažem. Uglavnom rekao je da je bolja situacija pod Janjuša. I to, a to što... Ne, ti ja ću jeste li... Sada ne mislim da je šumu ili ne. Ja neću da komentarišem. Sad ću vam. Na početku, kada je Maja...